Ćao, ja sam Katarina Turlic, jedan sam investitora plantaže The Walnut Fund, prve u Srbiji. Ono što bih istakla kao nešto što je mene privuklo, a to je nešto sasvim neobično i nešto što ne postoji u Srbiji. Tako da ovo vidim kao jednu budućnost, jer prvenstvo smo mi jedna plodna zemlja, tako da mislim da je ovo jako lep projekat i jako lepo zamišljeno.